Miranka Kostić iz Raševice svake godine se među prvima vakciniše protiv gripa. Zato što ne sekiram se posle da će da bude gripa ili ne, i ako bude, ipak će da se drugačije prođe nego kad se ne primi. To je logično. Niste imali nikakvih problema kad primite vakcinu, ono da vam nešto nije dobro? Ne daj Bože, do sada ne čuje zlo, jedino ako nešto se ponovi, znači do sada ne daj Bože. Pogotovo kad Svetlana mi da, ja se ne sekiram. Treba se doći na vreme, evo, ja sam došla, čim sam čula, ja sam odmah došla, tako da me sa, i posi, Bože moj, možda da si prehlada, prehlada, ma neka, ali da bude pravo grip, ja obavezno primam svake godine. I Lidija Petković iz Paraćina, kada je u pitanju vakcina protiv sezonskog gripa, ima pozitivne iskustva. Ovo je već četvrta godina. Ranije nisam, ali dešavalo se da po cele zime budem bolesna i ispusti se na plućima i komplikacije. E onda sam rešila da sa doktorkom konsultovala sam se i rešila sam da primim vakcinu. Tako da mi je, nisam imala problema posle vakcinacije, tako da mi je mnogo bolje bilo. Za vakcinaciju protiv gripa stiglo je 1500 doza. Vakcinacija se obavlja u prostorijama službe opšte medicine ili službe za zdravstvenu zaštitu odraslih građana Doma zdravlja zdravstvenog centra Paraćin. Stiglo je 1500 doza vakcine. Vakcina se daje svakog radnog dana od 8 do 13 časova. Davaće se i u isturenim ambulantama u Popovcu, Plani, Sikirici i Svojnovu. Grip je jedna akutna zarazna virusna bolest koja ima epidemijski karakter, izrazito se brzo širi i ima izrazito sezonski karakter, dakle javlja se najčešće u periodu od januara do marta. Bolest izaziva virus influence, virus gripa. I svake godine Svetska zdravstvena organizacija donosi preporuku za sastav vakcine za predstojeću sezonu. Tako i ove godine. I po preporuci Svetske zdravstvene organizacije, ove godine vakcina sadrži inaktivisani fragmentisani virus koji sadrži antigene ekvivalentne sojevima određenih tipova virusa A, H1N1, A, H3N2 i tipa B. Kada osoba primi vakcinu, stvaraju se antitela, znači stvara se zaštita i za to je potrebno jedno 2 do 3 nedelje. Vakcina protiv gripa ne štiti od drugih virusnih oboljenja. Vakcina protiv gripa ne štiti od ostalih akutnih respiratornih infekcija. Nalog za vakcinu pacijent dobija od svog izabranog lekara. Vakcina se ne daje osobama alergičnim na komponente vakcine, na jaja, ne daje se osobama koje imaju povišenu temperaturu ili neku akutnu infekciju, tada svakako treba sačekati da ta akutna bolest prođe. Dakle, svakako informacije vezane za vakcinu i nalog pacijent dobije od svog izabranog lekara. Prvog dana vakcinu je primilo nešto više od 50 osoba. Najveći broj njih su ljudi koji redovno primaju ovu vakcinu, kao i oni koji zbog drugih bolesti od kojih boluju treba da se zaštite od gripa. Broj vakcinisanih znatno je smanjen posle svetskog skandala sa svinjskim gripom, a jednom izgubljeno poverenje teško se vraća. Ipak zdravlje je najvažnije, pa ga treba čuvati i na ovaj način, vakcinisanjem protiv gripa.